program radionice edukacija sa inkluzivnom radionicom koju radimo u saradnji sa Asocijacijom udruženja za pomoć MNRO, mentalno nedovoljno razvijenim osobama Srbije. Ja ću zamoliti sada naše mlade kuvare zajedno sa Dekijem da nam se pridruže. Oni će raditi... Deki, šta će raditi? Evo ovde kod mene, ja sam Mića, ti si? Nemanja Miljković. Milica Milinković. Marija Beć. Marija. Ružica Debi. Ok. Deki, ajde reci nam samo par reči šta radite danas. Evo danas u duhu festivala i festivala misit ćemo hleb, tako da ću sa mojim drugarima da napravimo hleb u 3-4 koraka, odnosno od početka pa do kraja. Tako da uživajte. Ok. Sa nama je Marijana Nina Taranović ispred asocijacije udruženja, Savez udruženja za pomoć MNRO, pa će nam ona reći nešto kratko o tome kako i šta radi. Pozdrav svima i hvala domaćinu i organizatoru što nam već po drugi put ukazuje čast i poverenje da učestvujemo zajedno sa vama u festivalu. Savez udruženja za pomoć MNRO Srbije je krovna organizacija svih udruženja koja se u Srbiji bave zaštitom i unapređenjem prava osoba sa smetnjama u mentalnom razvoju. Sa nama su danas drugari iz udruženja Stari grad Živimo zajedno. Inače, ovih udruženja ima u Srbiji 50, u Beogradu 14, u svim opštinama u Beogradu. Ono što mi radimo jeste unapređenje prava i položaja osoba sa smetnjama u razvoju, podrška porodici, motivacija šire zajednice za prihvatanje ovih porodica, naših korisnika, da budemo ravnopravni članovi društva. Pa samo predajte kolegama iz udruženja Živimo zajedno i bit će nam čast i zadovoljstvo i sledeći put da se družimo zajedno. Hvala puno u njihovo i moje ime i u ime svih osoba sa smetnjama u razvoju iz cijele Srbije. Hvala. Sad testo mora da odstoji i da naraste, možda da ga stavimo ovdje. Evo imamo ona tu ponesi. Evo ovako, ovdje već smo napravili jedan korak, moji drugari su napravili već osnovu i ostavili smo da testo naraste, tako. Sad, moj drug će ovdje sada, napravili smo već jedno testo koje već radi i koje već raste, jedno sat vremena. I sada izvoli brašno, postoji po dasci, ne sve, samo, znači ovako, malo, bravo. Sada koleginica, lepo da izruče sve ovo iz ovoga, tako, uzmi rukom, slobodno, bravo, evo ga, bravo. Sad ćemo plagiju, evo sad ćemo te, dovoljno, super. Sad ćemo ovo da izvučemo, ali nam je treba ovdje malo brašna da se testo ne lepi. Evo ovako. I morat ćemo da ga premesi. Izvoli. Sad ćeš ti posle oplagiju. Bravo. Tako. Bravo. Testo se radi i mesi dok ne napravi se jedna fina, kompaktna masa i lopta. Evo. Sa strane. Tako, bravo. Bravo, evo ovo je divno. Ovo je odlično. Super. Kad smo ga tako uradili, sad ćemo uzeti malo brašna ovdje na ručice i istrljati ruke u ruku, tako, da se skine. Tako, evo ga, bravo. To, i vratiti ga ponovo u ovu posudu. Bravo. Sad na scenu stupa moj drugar. Hvala. Hvala. Sada na scenu stupa moj drugar, koji ovdje ima već testo koje je već spremno za razvijanje. I šta prvo uradimo? Isto pospemo brašna, to, i izvadimo ovo iz, slobodnu ruku. Tako, izvučemo ga. Bravo. Sve. Tako.
Evo ovako. Brašno još malo da se ne lepi i slobodno tako nežno ga mesimo. Ovo testo je već spremno, znači, za pravljenje hleba. Tako, bravo, odlično, super, nema veze to. Sad ovako, sada ćemo napraviti od ovog testa, podelit ćemo na dva dela, pa će svako opraviti i mesiti svoju veknu kako ono želi, tako? Može? Znači, uzmeš ovako i samo stisneš testo, stisneš ovako, ne ovako, evo ovako, i podelimo na dva. Ovo je tvoj deo, ovo je tvoj deo. Sad još malo da mesimo, izvoli, a ovdje ćemo da dodamo našim drugaricama da i one mese. Znači, brašno, imaš tamo brašno, ne sve, stavi, sipaj, malo sipaš gore i ovo testo izvučemo odavde i podelimo na dva. Podelimo na dva. Tako, ovo je tvoj deo, ovo je tvoj deo. I lagano mesimo. Bravo. Super. Pospite brašno od ozgo. Pospite brašno malo. Malo brašna. Ovdje brašna, ovdje brašna. Uzmemo klagiju. I polako rastanjimo. Bravo, evo ga. Evo ga pekar koji ima već talenta za pravljenje. Naravno. Sad ćemo. Sad daj drugarici ovo, a ti uzmi ovo i lagano uvi. Uvi, tako. Rastanje, još rastanje. Divno, divno. To je vekna koju ćemo mi posle da pečemo. Dovoljno, hvala. Znači, isto ju radi ti što je tvoj drugar. Uvi. Sad, dozvolite ovdje. Evo. Bravo. Divno. Evo ga, napravili smo 4 vekne koje moraju da stoje malo, jel tako? Da se odmore i da se napravi drugo testo. Pošto mi nemamo vremena da čekamo, mi već imamo pripremljene ove hlebove koje ćemo pokazati kako je to ispalo, tako? Evo, mi smo ovdje već napravili hlebove i ispekli i možemo sada lepo da isečemo i da poslužimo naše prijatelje, da vidite kakav je taj hleb, da li je to dobro, da li su to... Evo, znači jedan za vas, izvolite, jedan za vas i još jedan tamo, i sada na tanke kriške, slobodno, tako, bravo, tako, bravo, odlično, bravo, sada moj kolega, šef, izvolite. Deki, ja ću samo da iskoristim priliku da pozovem Aleksandra Krstića, sapun moj, da nam se pridruži, pošto on ima interesantnu priču i interesantne poklončiće za naše drugare. I vidite kakav je taj hleb. Tako da, Marijana, dođi i ti. Aleksandre, dobar dan. Samo nam ukratko recite čime se bavite i šta ste pripremili našim drugarima. Evo, sad se u zadnje vreme bavim prirodnim sapunima. Počelo je sve kao igra, kao što počinje sve u ovom životu, a završava se isto kao igra. Vidjet ćemo samo dok će trajati, mislim da će on trajati jako dugo. Pa, pošto jako volim decu, a inače sam još dete, nisam porastio, neću nikad porastiti ovaj put sam pripremio jedno iznenađenje za decu. To je proizvod koji je novi na našem tržištu, još se ne koristi, kombinacija kombiniranog brašna, saponifikovanih ulja
ime sapunika kokosovog ulja koji se oblikovanjem dobija jedna masa kao plastelin i čije se sušenjem dobija u stvari sapun prirodan koji deca mogu plasti ruke. Sad naprave po svom izboru neku figuru i to je to, znači imaju dvostruko zadovoljstvo. I priroda, tako da bit će i blagotvorno za njihovu košu. Hvala puno. Marijana? Aleksandre, hvala vam puno što ste odlučili da nas uvedete u ovaj svet. Ovo je nešto što mi nikada nismo radili, a taj neki manipulativni rad i te stvari su za naše korisnike jako važne. Hvala vam za donaciju u Udruženju Stari grad koji će mesiti ove sapune i praviti i iskreno se nadam da ćemo napraviti saradnju i ovu priču proširiti po Srbiji. Naravno, ja sam uvijek za saradnju, kao što sam rekao, jako volim decu, odazvaću se svakom vašem pozivu i posvetiti decu u drugim mestima, ne samo u Beogradu, pa ćemo zajedno napraviti jednu sapunoteku, kako ja to kažem, to je novi naziv. Ja vam sad ovom prilikom ne bih sa decom ovdje pravio da se ne bi uzeli, pa ću vam dati jednu količinu testa da možete sami da pravite to, pa ćemo ostati u kontaktu za dalje saradnje. Hvala puno još jednom. Deki, jesi pri kraju? Mi smo pri kraju, isekli smo ovde i sada će Marija da posloži ovde ko bude hteo da uzme parče glava da vidi kako to izgleda. Hvala vam što ste gledali. Hvala puno vam. Banana.